Glumac Lajos Balog odigrao je na stotine drama tokom 50 godina svog glumačkog bivstvovanja. Najteža, ona životna, koju igra zajedno sa malobrojnim Srbima zatočenim na Kosovu, još uvek traje. Nekad su mu klicali u prištinskom pozorištu, a sada se skriva dok ide po novine. U getu kraj Gračanice, na ivici života, sred nekog divljeg, poludelog sveta, Balogovi sa ostalim nealbanskim življem se bore za komadić svog mesta pod suncem. Sve su izgubili, ali imaju jednogodišnjeg Vuka koji će, nadaju se, upoznati lepše dane. Uvek smo bili optimisti. Uvek smo verovali u nešto, da će nešto da... Ne može večito nešto da traje, večito da ispaštamo. Pa mi smo 8 godina proterani. U Marijinom Lajošovom srcu, tik kraj Kosova, leži Vojvodina. Ona je rođena i odrasla ovde kraj Bačke Palanke, a on 53. završio glumačku školu u Novom Sadu, a zatim radio prvosterijne pozore 1956. godine. Došli su na kratko da srede neke papire i ožive u spomenu. Iako spavaju na zemlji, na Bećarcu, kažu da uživaju u slobodi i sanjaju neku baraku na Dunavu gde bi u miru proveli još malo života. Gledam ovaj ribnjak ovdje. Pa kad bi tu dobio neku malu kućicu, pa onda jedan čamac ovako starački, pa s ove strane su kečige, tamo su dole smuđevi kod mosta, znam ja to sve. I pa bi postavio struku, eto tako dokle živim, ali ja nemam od čega da kupim. Nema, stan su nam oduzeli, nema ništa od toga, nismo prodali, ali oduzeli su nam. Stari prijatelji i kolege ih nisu zaboravili. Petar Kralj, Dragan Nikolić, Dragan Bjelogrlić, Lazar i Dana Ristovski, Ivana Žigon i ostali pomažu im kako i koliko mogu. Više od slatkorečijih političara. Čast izuzecima. A znate ko mi je pomogao? Ko? Bojan Pajtić, predsjednik izvršnog veća Vojvodine. I Ranko Mišković, šef kabineta njegovog. Jako mnogo su pomogli. Pogotovo onda kad je dete umrlo prvo i sad kad se ovo drugo dete rodilo. Pa ja ne mogu, njegovom ocu Lazaru, koji je svešteno lice, ne mogu i gospodinu Ranku Miškoviću, ali preko Tibora Vajde. Oni su nam pomogli da izađemo iz ove nevolje i bede. Smrt prvog unučeta, bolesti i teške golgote što su preživeli, nisu im srca okamenili. U rečima njihovim nema mržnje, samo tuga i teška seta uzda. Svi mi koji živimo dole u tim uslovima imamo jednostavnu želju da ljudi ne zaborave Kosovo. Ne nas, nego uopšte Srbe i ljude na Kosovu da ne zaborave i da se potrude s vremena na vreme da nam dođu. Ne moraju donositi, nek dođu da se vidimo, da se družimo, da i mi nekog imamo.